momentima nije upisan kao otac, kao roditelj. Mene je majka sa 19 dana ostavila kada sam bila beba, znači faktički u porodilištu me se pokupila i otišla. Kakav je njen život bio, šta ja znam. Ne bi da zalazim u to, najverovatnije nešto nije bilo kako treba, ali meni je bilo jako bolno. Prvenstveno kad sam krenula u školu, drugo, falila mi je celom pričom svojom odrastanja, jer jednostavno nije bila uz mene kad mi je trebalo. Mene su deda i baba odgajili, pružili su mi sve što su mogli, nažalost njih sada trenutno nema, nisu među živima, preminuli su. Moj život je uz nje bio lep. Pružili su mi šta su mogli, ali roditelje, nažalost, nisu mogli da mi pruže. Najteže, kada treba da izvadiš dokumenta, znači ličnu kartu, pasoš ili bilo šta, i kada te službenik pita da li imate oba dva roditelja, što u jednome pregradku jedan roditelj fali, i onda stanem i razmišljam šta da kažem, jednostavno moram reći istinu da drugi roditelj me nije priznao, da nije upisan, e sad zbog čega to ne znam. Mislim da će se promijeniti mnogo. Prvenstveno smirit ću to pitanje u sebi, unutrašnje pitanje koje me progoni iz dubine duše, da saznam da li sam ja stvarno ćerka dotične osobe. I jednostavno smirit ću one ljude koji kažu ma ko zna čija si ti ćerka i ko zna ko je tebi otac kad ga jednostavno nemaš. Na kraju krajeva nadam se s pozitivnom, da bi nešto posle mene i sve tih završenih obaveza koje ja s tim papirom očekujem da ću završiti, moglo bi nešto moja deca da iskoriste. Jednostavno, mogli bi da dobiju onaj deo koji ja već jedno vreme pokušavam da dobijem, ali zbog oca nisam u mogućnosti. Dobar dan! To sam ja, Nataša, nego nemam kišobran. Ja ću vam dohvatiti, nemojte vi da se savijete. Gde idemo? Dobar dan. Tu. E, dobar dan. Izvolite. Ja sam Vakesu, ja sam Nataša. Ja sam Dalibor. E, drago mi, ne smete da pušite na televiziji? Možda, stiga. Ma ne sme? Ne sme. Dobar dan, ja sam Nataša. Ugasite cigaretu. Kako ste? Nije loše. Pa dobro. S razlikom da pada kiša, dobro. Interesantno mi je što imate 6 dece. Da. Svaka vam čast na tome, ali mi nismo došli zbog vaše dece. Jesu. Zbog čega smo mi došli? U pitanju sam ja, kao akter cele emisije. Pošto dugo gledam DNK, a inače, moj razlog zbog kog sam ja vas zvala je taj što sam pre svega prvenstveno dete razvedenih roditelja. Jednostavno nisam živjela ni s ocom ni s majkom. S kim ste živjeli? Sa dedom i babom. Otac i majka. Dok sam bila dete, mislim, dok nisam porasla i krenula u školu, nisam ni znala da postoji problem u kome stoji u dokumentima da oca nema. Jednostavno, zbog čega on mene nije priznao i zbog čega me nije upisao u dokumenta, ja ne znam. Pitala sam ga par puta, ali jednostavno, konkretno, ništa mi direktno nije rekao. Ako ste odrasli sa babom i dedom, kad ste počeli da budete u kontaktu s roditeljima ili ste sve vreme i bili u kontaktu s njima? Sa majkom sam bila vrlo malo u kontaktu, jer ona je mene posle 19 dana po porođaju otišla iz bolnice i ostavila da bi žena koja je radila u bolnici zvala moga pokojnog dedu da kaže da je sna otišla iz bolnice, da je dete ostalo u porodilištu i da se vidi šta će s njim. Otac je bio prisutan, ali na blic. Jednom reči, bio je bojenski, kafanski čovek, leteći, nigde ga mesto nije držalo. Tako da više svoje detinjstvo i svoj život sam provela uz dedu i babu.
Kažete da ste u trenutku kada ste pošli u školu saznali da se on čak ni ne vodi kao vaš otac u dokumentima. Da. Kad smo krenuli u školu prvi razred, na upis je trebalo da se dostave dokumenta, znači u kome pišu i otac i majka, što kod mene nije bio slučaj oca, da je pisano. U izvodu iz matične knjige rođeni piše samo ime majke. Tako je bilo celo vreme i kad sam prvu ličnu kartu izvadila i kad sam prvi pasoš izvadila ovdje u Srbiji i podnela zahtev za državljanstvo, uvek se tu vodila majka. A jeste pitali nekad majku zbog čega je to tako? Pa, jednom prilikom, davno je to bilo, sam je pitala, ona je svu njenu priču svela na oca, on na nju i tako se sve svodilo. Jedno drugo su krivili, zbog čega ja ne znam. Mislim, ni dan danas mi nije jasno da neko posle 30 i nešto godina, 32 i 3, ne prizna svoje dete, mislim. Ona je bila udata za muslimanom i došla od tog muslimana za njenog oca. Sad on ima ta tri sina, koliko ima? Ona u prvom braku ima dva sina, ima ćerku koji su završili u domu. S njima nikakav kontakt nikad nisam imala do pre možda nekih 7 godina kada se taj jedan od braće pojavio. Njen sin iz prvog braka za koga ja nisam do tad znala ni da postoji. Jer mi o njima nikad niko ništa nije pričao. A moj otac pored mene ima sina iz prvog braka kojeg također nije priznao. A da li se dovodi u sumnju to da ste vi uopšte njegovo dete ili ovo radimo samo zbog toga da bi vas on priznao ili... Prvenstveno, kad sam odrasla, kad sam već postala roditelj svojoj deci i kad sam, kako se koje rađalo, vadila dokumenta, normalno u svakome pregradku je stajao otac gdje treba da bude. Najveći je problem kad odeš u stanicu milicije da izvadiš ličnu kartu ili pasoš ili bilo kakav dokument ili bilo gdje i kad ti kaže ime oca, ja onako stane pa ne znam što da kažu. Jednostavno bilo me sramota reći da nemam oca, ali kad već me pitaju ja moram da kažem. Da bi uradili DNK analizu između mene i njega i da saznam da je moj biološki otac ili ne, to me kopa već zadnji možda 3-4 godine. Kako je prvo baka umrla, pa pre 2 godine umro i deda, zbog nerazjašnjeni imovinski pitanja, ja nisam mogla da dokažem ko mi je otac. Ni u sudu, ni u opštini, gdje god da su mi tražili dokaz da ja mogu da budem naslednik nečega ili da mogu da dobijem od njegovog oca i majke što su mi ostavili, ja nisam mogla da dokažem ko mi je otac. A čekajte nešto, da vas pitam već sad kad je takva situacija, to mene stvarno zanima. Zašto ako ste vi odrasli sa babom i dedom, baba i deda nisu to sve prepisali na vas? Ako je on bio bohem i tako, nestalan, leteći, pa da vam iskreno kažem, oni su mene odgajili i pružili su mi sve uslove koje su oni mogli da mi pruže. Ipak gajiti dete jedno, bez oca, bez majke, ipak oni su ljudi u godinama bili, tad nisu. Oni bili od 20 godina, 25, pa da se kaže, sad mi smo u punoj snazi. Što nisu prepisali sudskim putem, što se kaže, možda se ostavi poklonom, ili već o doživotnom izdržavanju, ili već nečemu, to ne znam. Međutim, posle njihove smrti normalno ide ostavinska rasprava. E kad stigne do ostavinske rasprave i kad se pojave svi oni koji imaju pravo da se pojave, koji su navedeni i naznačeni, tu već postaje najveći problem. Moj otac ima sestru koja je u Americi već 20 i kusur godina. Nije još ni ocu ni materi nije došla na grob. Od nje najveći problem i potiče da sam ja njenog brata ćerka. I to ne od kako su njeni roditelji umrli, nego od moje rane mladosti. Od nekih 8-9 godina, prvi put mi je rekla da li u besu, da li u čemu, da sam ja niko i ništa, da ja nemam oca i da se ne zna ko je meni u stvari otac.
A da li ona ima neke sumnje i neke priče, da li je čula da je vama možda neko drugi otac ili samo to ovako iz neke čiste pakosti? Da li nije začela sa muslimanom tim pa došla da je oca tvog? Čekaj. Iz krajca. Gdje ćete sad? No tu sam dobacila. Aha, dobro. Da sam ja čerka nečija druga ili nisam, da li jesam njegova ili da li nisam, to ne znam. Svi kažu da ličim na njega, da ličim po liku najviše na njegovu familiju, na sve. Da li ona čula neku priču da ja nisam njegovo dete, to ne znam. Zasigurno ne znam da tvrdim, možda je i čula, ja stvarno ne znam. Ako sam ja dobro sve razumela, vi ste nas u stvari zvali da biste imali dokaz zbog nekih materijalnih, tu ostavinske rasprave, tih nekih nepokretnosti, nasledstva. Jer toliko je meni teško kad ti neko kaže u oči ko će znati ko ti je otac. A čekajte, jeste vi njega nekad pitali, ajde da odemo, da uradimo to, da sudskim putem da me priznaš, ajde šta, jesam ja tvoja ćerka? Ja sam pokušavala nekoliko puta i on je s njim bio saglasan. Međutim, moja majka je otišla pre nekih nepunih 20 godina u inostranstvo. Otad nikad nije došla u Srbiju. Kad sam stupila u kontakt sa sestrama, ona nije bila za ni da potpiše kakav dokument, ni saglasnost da bi ja pokušala da saznam pravu istinu, znači da saznam da li mi je otac ili nije. Ako nije otac, znači nije, ako jeste, jeste. A da li ste vi njega sad obavestili da ćemo mi doći? Da. I on se sad slaže? Kad sam počela da gledam DNK emisiju, ja sam njemu rekla postoje emisija na televiziji Pink koja radi DNK analizu između roditelja, dece ili familije, nekog bližeg, daljeg srodnika. I on je meni rekao, pa šta čekaš, zovi. Ja njemu kažem, dobro, jel znaš li ti pravila da treba da se slažu u oba dve strane? Ja nemam ništa protiv, nek ljudi dođu. Čisto da ti dokažem i da vidimo ko je u pravu. I kad sam ga pitala šta podrazumeva on sa tim ko je u pravu, on je meni rekao, pa kad dođe emisija, ako bude došla, ako bude pristala da dođe, sad ćemo i znati ko je kome otac, a ko je kome ćerka. Znači vi meni hoćete da kažete da on možda misli da nije vaš biološki otac? Pa sad nisam 100% sigurna da li misli, da li ne misli, ali tako, tako je izno mišljenje, tako da... Šta vi mislite? Pa otkud znam šta da mislim. Ona je se preudala od tog muslimana za njenog oca. A jel vi poznajete tog njenog oca? Poznajem. Kakav je to čovjek? Pa nije loš tako čovjek, sam što je na svoju ruku mali. Šta to znači? Pa na svoju ruku, tako, razumeš. Nije to loše da se bude malo na svoju ruku? Pa dobro, nije loše, ali šta ja znam. Dobro, ostalo je još da krenemo, da odemo kod njega, da razgovaramo s njim, pa onda za par dana da donesemo rezultate. Stigli smo? Da. Ajde da uđemo da mi se ne pokvari frizura. Dobar dan. Dobar dan, gospođo. Ja sam Nataša. Ja sam Milan. Kako ste, Milane? Kao i ostali sirotinja narod, kako da kažem, razumijete. Ali imate mnogo lepo ime. Danas sve moderna neka imena, nešto, oblak, svemir, kosmos. Ja sam imao 5 stričeva. Od njih 5 sad znam nijednog živog, razumijete. A dobro, pa vi ste u godinama. Ajde unutra da ne kisnemo, sve ćete mi pričati. Svako na djevo, kako ko da bila muško, ime isto Milan. A pošto sam ja najstariji od njih. Aha. Ti je moje braće, evo, strica. I svi ste Milani. Sve Milani, da. Da, joj, izvini. Ništa godine. Mnogo lepo meni to ime Milan. A ja. Ali kao nešto ne daju sad ovoj maloj deci. Ne, on sad bio i neka imena i ja i... Neka... Dakle, ne daram, Bože... Dobar dan. Dobar dan. To je supruga moja. Dobar dan. Sam Branka. Ja sam Nataša, drago mi je. Kako ste? Izvolite, sjedite. Ajde, sedite vi tu pored mene. Vi možete tu da sednete. Nije problem. Da. Ima mjesta za sve da sedete. Ima, nemojte vi ništa da brinete. Veli, ako kuća tjesna, nije čeljad besna. Tako kažu, nije kuća tesna, ako čeljad nije besna. Da, tako stara poslovica kaže. Da. Namestili smo se i da počnemo da pričamo. Slobodno. Vi znate da nas je pozvala vaša ćerka, da kažem tako. Valjda. A što vi mislite da ona možda i nije vaša ćerka?
A ja to nisam ni mislio. A, vi mislite da jeste? Da. A što vi nju onda nikad niste u tim papirima priznali? Kako, ja koliko znam da ona nju matra odvoli se iskao u bolnici u Hrvatskoj i tamo su oni uveli evidenciju. Uh-huh. I kako je u školu išla tamo, normalno se zvalo na moje ime i prezime u školi, šta ja znam. Pa vi mi niste tako ispričali. Ali nema u izvodu iz matične knjige rođeni uopšte podatak u ocu. Tako da ovaj... Ali ima ili nema? Pa, to onda ta papirologija ako nije stradala ovoga rata. Yeah. Ne, ne. Papir i kad sam upisano prvi razred, deda je pokojni mene upisao, u izvodu iz matične knjige rođeni znači od rođenja mog 84. godine do dana današnjeg nema upisanog oca. Da li ta vaša supruga je tačna ta priča da je ona ostavila nju bukvalno sa 19 dana kod vaših roditelja? Pa, normalno. Normalno. I nju su odgajili vaši roditelji? Pa moja ćaća matka, pošto sam konstantno bili kuć, pa ja sam bio po terenu, levo, desno. Šta ste vi radili? Radio po šumi. Kao drvoseča? Traktorista. Pa morao je jedan. Traktorista? Traktorista. Kažete da je morao? Morao je, pa u suštini da je odgaj. Kako da je odgaj, ako ne radi? Kako? Da. Vi sad kažete da je on odgajio, a mi smo čuli priču da su nju odgajili njeni baba i deda, to je gospodinovi roditelji. Yeah. Pa dobro, i on s njima, on je radio, a oni su i donosio njima novce, a oni, razumeš? Da, da, a ko ste vi, ja sad ne znam, supruga. Vi... Aha, vi ste njegova sadašnja supruga. Ja. Jer vi znate za tu priču da on ima čerku i decu neku... Kako ne znam, Bože. Da. Pa bila je sa mnom i sa mojom čerkom, što rekla, ona je i spavala kod mene kada je bila manja i... Kak sam, družili se i sve. Družile se i kak sam je volila i... Ja nju pitam, jel da bi ti volala da ja te budem majka, ne mogu ti biti majka, ono, razumeš, nisam te rodila. A reko, da li bi volela, reko, ako ne voliš, ja neću, razumeš? Da. Ako voliš, ja onda hoću. Veli kaže, volim. Jeste se dobro slagali sa gospođom? Da. Ja sam od početka, kad su njih dvoje počeli prvo tajno da se viđaju. A što tajno? Pa, možda sam naplašila jer ona ipak ima dvoje dece s prvog braka. Onda ćerka je bila tu s njom. I tako jednom smo se baš potrefili da ne smo da su uhvaćeni njih dvoje na piću kafe. I onda ona rekla, ti nemaš ništa protiv, Bože, šta će imat protiv kad ste vi punoletni, imate već kusur godina i više. Pa ako možete vas dvoje zajedno, što bi ja sad tu bila neka prepreka, tako da, mislim... Pa tačno. Ima dece, ne vole. Pa dobro, to sad sve zavisi kako ko doživi stvar. Ali ja sam njoj rekla, ja ću ti biti dobra ko majka, ne sikira iz ništa. Evo, ne kaže. Jeste, kaže da ste bili da. A da vas pitam, kakva vam je bila ta bivša supruga? Njena majka? Pa kakva bila, kako da vam kažem, ona ti je bila kao, znači, kokošnji rep, znači to kokošnji rep. Kokošnji rep, ja, znam. Kako vetar piri, tako se rep pobija. Ako piri sa zapada prema istoku, on ide prema istoku, ako kontra ide nazad na zapad. I tu je. A koje je ona vetrove to slušala? Pa slušala te vetrove, recimo u svakome žitu ima kukolja, a u svakome selu ima dobrog i lošeg naroda. I to je tačno. Vidim da volite sve da kažete u izrekama. Jeste. Kažite mi sad ovako neku izreku za roditeljstvo i odgajanje dece. Kako mislite? Pa tipa iver ne pada daleko od pa, klade. Pa to je točno, to je i davno stari narod rekao da iver odkada neće daleko. A od malena se trn vidi koji će u bosta, koji neće. Uh-huh. Razumijete, malo dete, to će trn uzmu. A ako se ono lijepo ponaša, mirno i prema roditelji, poslušao, slušao, šta ja znam. A ako ono počne od malena, da se ono suprotstavlja, eto je to. A da li se vaša čerka od malena bila, kakav je ona bila, mali trn, dobri trn? Mene što se tiče, meni svejedno, umro sada, a umro za 1000 godina, ja što kanim reći, ja kažem istinu od srca. Ja sam bio prezadovoljan za njom, na njom, kada je bila mala. Ja sam, dođem kući, je ono vuko ko mačka miš. Ko mačka miš. Pa je li to istina? Jeste. Kad god je bio kući, on je bio uzame i...
šta god da je dono, dao je i slatkiša i ako je trebalo nešto se kupi, ako je imao para, ako je primio platu, nije kupio. Znači, ja nikad nije... U zarobljeni po nije... 6 mjeseci. Gdje ste bili u zarobljeni? U Zagrebu. U Zagrebu? Kerestinac. Iz Siska sam ošao od Đure Brodarca za Kerestinac. A. 6 mjeseci, 6 dana, 6. dan sam došao u zamjenu i poslije sam došao toga, posle zamjene sam išao na preglede. Ta ženevska konvencija, konvencija morala da nas pregleda, jesmo li zdravi, nismo li, šta ja znam. Uh-huh. I ona bi k meni ne bili... Čekajte, izvinite, moram da vas prekinem, samo da objasnim gospođi. Ta žena je reditelj i ona ne sme da sedne pored vas jer će onda biti u kadru, a njihov posao je da budu iza kamera i da malo meni pomaže šta ja treba da kažem. Ona mora. Ona mora, da, nije da voli, da, ne, ona mora. Neko sada reko stoji, ona reko... Ne, nego malo se uzvrpoljila jer se od miša uplašila, to je već sad drug. Da. I ona je jedva ono, kako da vam kažem, jednostavno da čemu prišla k meni. Jer ipak to nije 6 dana, ili 6 sati, 60 sati, 6 mjeseci. Da. I ajde, malo danas, malo sutra, prekstra i, hvala Bogu, prepoznala je šta te ja znam, dokazuje ovaj, dokazuje onaj rođaka i brata i sestara i šta ja znam. Dobro, znači vi ste imali tu bivšu ženu koja je ostišla, ostavila vam dete? Nije, pa nije, slušajte, gospođo, nije to nju je, recimo, prvo dete da je ostavila. To je bio njen običaj u ponašanju. To je, recimo, kako da kažem, prava da izvinete, evo, koliko vas je tu. Ovo je oba stariji, glavni, nije, ne interesuje me. Prava kućka, prava mačka neće štene ostaviti. Mačka neće, da, kućka neće štene da ostavi, jel tako, kuće. Mačka neće mače da ostavi, vuče ga. Ako ste ikad gledali miši kad beže. Miš, 6 komada do 8, ona koti. Jedno drugome se vata za rep i vata se mater za rep i vuče i ne ostavljaj. Prava mat ne ostavi djet, pravi otac ne ostavlja. Isto dete. Nije to bitno, je to bilo dete muško ili bilo žensko? Je li bilo 20 ili bilo 30? A ona ostala 5 djece, 6. Iza sebe. Neka neobična žena. Pa slušajte jednu stvar, ona nije dugo sa mnom bila. Ovaj, to ti je bilo, kako da vam kažem, stručno. Proletarka, jednostavno rečeno. Proletarka. Proletarka, pa ja, sad sam ti, mjesec, dva dana, tri, nije bitno koliko u braku, sa jednim, drugim, trećim, četvrtim, petim, šestim, tako idem. A da li je to bilo moderno u to vrijeme proletarstva da se tako ponašaju pa žene? Pa to ti, nije to toliko bilo kao, recimo, nije, ne. Jer to ti sve, zavisi ti kako ga je roditelj vaspitao. Sve potiče od kuće, iz kuće. E, normalno. Kako niste prepoznali u njoj da je ona proletarka? E, gospodin, kako nisam prepoznao točno, to je ste u pravu. Jer ni jednoj ženskoj osobi na čelu ne piše kakva je. Uh-huh. Tako ne piše ni muškarcu, razumijete. Uh-huh. Ni piše njemu da je sklon alkoholu, ni vama da ste sklon alkoholu ili nije bitno drugo. A što sad ja da ispadnem sklon? A, kao na primjer. Na primjer, da, dobro. Razumijete. E, da. A... To je... A čemu ste vi bili skloni? Ja sam bio ona sklon... Ona kao prvo, kako je mogla da ostaje tako malo? Sam to ja ne razumem uopšte. Meni to nije. Evo kako mogla, kako... Šta je ona bila malo? Kada ti počneš mijenjati jednog, ostaje drugoga, trećega, ti onda više ne razmišljaš na tu djecu. Ostavljaš i kaj mačka miše, ni mačka, mačka mačke, ne ostavlja ni ona, ali to pričam, razumijem. Dobro, to ste mi sve ispričali. Ali, znači, ona je bila vaša žena proletarka, vi ste bili tu, dete je bilo kod vaših roditelja. Pa, normalno i sad odjednom ispada problem da vi to dete niste, da kažem tako, papirološki priznali. Ne, ja sam rekao malo pre, ona je rođena u Sisku, 8.8. A što smo mi došli ovdje? Ja, što? Otkud ja znam šta, kako administracija ta u bivšoj Jugoslavi radila, kako nije ona faktorirala. Pa ja zato što je to bilo, oni dođu na posao, pa dok popiju kafu, pa dok izvade predmet, pa dok otvore registrator, pa dok taj predmet tamo arhiviraju, pa dok lupe pečat, pa dok prođe cela godina, znači jest. Dok nama, ona mora da ode da namaže nokte, ova znam druga ja. Nije počupala obrve, stane na ogledalo, evo je, stigla je, mesila juče pogačice ove s čvarcima, koleginica, svi zajedno prelazi u drugu kancelariju da se doručkuje. Gde su jogurti u trolu glinu?
Kuglićima, seci trougliće, pa e, ovoj palo, isfrkaju se na bluzu, mora pređe preko hemijsko da ide, da presvuče bluzu, kupi novu bluzu na čekove i to nema vremena da se stigne da se uradi. Nema. I danas... Ali mi niste rekli, sad da se manem ove priče, niste mi rekli čemu ste bili vi skloni? Ja, poslu. Poslu. Vi ste radoholik bili? Ne. Ma, radoholik, to znači da ste volili da radite? Pa normalna stvar, ja i danas volim da radim. Ja sam invalid u ruku, ja sam invalid i nogu. Ja sam bez desnog oka i njega moram da vadim napolje. Joj. Ja ne vidim na njega ništa. Ja radim sa 60 nepunih posto vida. Ja nemam primanja nikoga. Meni je došlo. Ja volim rad. Ne volim govarat nikoga. Izazivat ne volim. Došlo mi da uzmem pištolj da ubijem nju, pa onda se. Nemojte, molim. Ja sam pao taki škripat sam malo. Mene da ostavi sam, ja sam mnogo bolesna i od pritiska još veće. Gospodje, ja sam noćas... Pritiska jedva ostala živim. Ja sam noćas u pola dva usto i nju izvuko iz kome ja, kad se mi piknu za puls, ne osjeća se, ona mrkva ladna. Kosko šećera i u uvodu i u usta. I ne da se me tukan pomalo, da se me povratio. A ja od pola dva noć ne spavam. Ja sam i domaćica i domaćin i radnik i buk sotom. Svaka vam čast. Dobro, žena ima 6 dece, Alvo, malo bar pomogne. Pomogne koliko more. Ja ne tražim toliko. Ne može, jer ona ima dijake. To ono idemo svi zajedno u školu. Do podne ili popodne nije bitno, idu grupno, ono, sve šestero, petero, razumno. Ne može. A ne da ne može. Ona kad dođe, koliko toliko meni pomogu. A šta će? Jer kriza je ovo danas ovdje, što divane, idemo malo se osjeti taj bolji život, kako pričaju vladari, ništa se ne osjeća. On to samo tuku, slamu, naprazno. Da, i to je narodna izreka. Jeste, slamu, naprazno, zrnašence nema. Jeste, dobro, sad ću ja vama da uzmem briseve i onda mi idemo, nosimo to na analizu i dolazimo da donesemo rezultate, ali može? Može, bre. Eto, sad ću vam ja uzeti bris. U Centru za genetiku utvrdit će da li je Milan Daliborkin biološki otac. Milan i njegova sadašnja supruga žive u izuzetno teškim uslovima. Nataša je spremna da saopšti rezultate. Opet kiša, kao da je jesen, a ne kraj zime. Valjda, očekivala sam sneg. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Dobro, vi ovo vidi. Dobar dan i vi ste tu? Izvolite. Pa što tako, kiša nemamo kut. Da, kiša mora da se bude u kući. Pa normalno, zarobljeni smo. Da. Ne smijemo nikuda pokiši. Ne smije da se da se iskisne i blato, ali dobro, vi imate ovdje sve izbetonirano, lepo se priđe. Pa jeste. Ja mogu ovdje da sednem? Sjedni. Odbrati. Gdje kome to paše da sjedne nek jedne? Tako. Šta mislite, kakvi su ovi rezultati? Pa kako, ja mislim da su, što kažu, 99,1 ispravni. To je to, nema greške. Da. Šta vi mislite? Pa ja se nadam da su pozitivni sad. Vidjet ćemo kad pročitamo. Da li može tu da bude neko iznenađenje možda? Rekli ste proletarka prošli put, pa koliko se sećam. Pa jeste, pa ne znam ja, to svašta se dešava. Razumijete. Ja. Ne može čovjek sam sebi da veruje, a ne nekom ne, drugom. Ne, svojima očima ne možeš vjerovat, a kamo nekom drugom, očima rođenjima. Razumijete? Da. Ja sam prošao sito i rešeto. Da izvinite, sve sam radio, samo se porađao nisam, sa izvinjenjem. To nije nikad bezobrazluka i uvreda, razumijete? Pa nije. Jer treba malo i misliti šta se priča, a ne samo pričat bez veze, razumijete? Ima dešava sa svega u svetu. Moram opet da vas prekinem, vi volite dosta da pričate, pa ja tako nekad ne mogu da izdržim jer ću zaboraviti. Htela sam gospođu da pitam, da li on vas zasmejava? Da li vas zasmejava? Da. Juk. Ne zasmijava vas? Kako? Ovako da vas zabavlja i to. Pa ovako, on uvijek tako nasmije. Ima neki šali. On priča, brblja, imate šale njega. Brblja priča? Ja, pa jeste se zato udali za njega što je brbljiv, pričljiv i tako, zabavlja vas? Šta ja znam. Ljubav na prvi pogled. Ja. Je li tako bilo? Dobro, on je malo stariji od mene, ali nisam ja to gledala godine. Šta ste gledali? Pa... Bila sam u tako, na takvim mukama da nisam imala od čega da živim i onda aj koji prvi oće i gotovo.
Tako je bilo. Tako je bilo, da, pravo. Pa jeste se pokajali posle vremenom, pa ja vidim da niste. Pa nisam. Prošli put nam je ispričao gospodin sve kako nisam. Vodi računa o vama, kako jedna grine. Čekala kad ga upoznala. Ja i dijete ovo živ sam. Znaš, kad nismo imali... Ali dobro, ali upoznali ste, ja mislim da ste vi kad ste bili mladi bili baš lep muškarac. Što biste rekla, dobar frajer. Jeste, tako upravo ste, gospođo. Su vas volele žene? Normalno, ja vam mogu reći pre armije i posle armije kad sam došao, ja sam došao sa 91 kilo i išao sam sa 103 kilograma iz armije. Jer sam ja vukao ranu za kuhinju i straž i vozi hranu. I meni je to znači dobar frajer preko 100 kila. Ispod 100 kila mi i nije nešto. Šta misliš, pa koliko je stariji od mene? Šta misliš ti ovako? Pa, ajde da kažemo 10 godina. Tačno spogodno. Tačno 10 godina. Pa dobro, nije to velika razlika. Pa nije, ima i većih razlika. Ima. Ja sam, ne da se hvalim, nek to da imaju, da se ovi moji neke kolege, jarani, stariji od mene, mlađi, šta znam koji su tu, oni vam rekli, kao što ću ja već, trčale su za mnom. Pa vidi, ja sam to videla. Jeste. Meni je to jasno. Ali, ja sam tako... Bio ono strpljen, spašen, šta ja znam. Oženio se prvi put, to sam kriv ja što sam se razvao. I posle toga nisam 10 godina ženio. Onda sam se provodio tih 10 godina. Za sve ono... Provodili ste bio, se. Da, što sam bio... I posle kad ste se oženili, vidim, nije vam ni tad išlo. E pa nije išlo, jer kod mene, gospođo, evo neka reće, dok je bila zdrava i dok je odala, nema kod mene da se ne radi. I kiša kad pada, opet ima da se radi. U kući, ako ne napolju, ali. Uzmeš mi sikiru, bradbu, ne znate što je bradba, nije bitno šta od alata, ako ga tu nije se ostavio, odakle si ga uzeo, pa nemoj me čekat. Kod mene to, ja to držim po PS-u, po onome titnome standardu, vojnome. Kod a, mora kao vojsku. U vojsci, ja. Ono, pa ja, onda da. Ima u vojsci, vi ste verovatno i to zahtevali od gospođe, GSP, generalno spremanje prostorija, ja. Sve krene da se jeste. Riba pod... Ne, sve generalno. Generalno. Ono što sam ja htjela da pitam, a to je sledeće, da se pominje u ovoj priči neko nasledstvo od vaših roditelja. Ona, ako bi imala dokumentaciju da ste vi njen otac, mogla bi tu da nasledi nešto. Ja sad ne znam da li je to neko malo, veliko nasledstvo, kako je to nasledstvo, a da se tome buni neka vaša sestra iz Amerike. Ja, ja. To je u redu. Ja sam ima zemlja. Ona nikuda ošla nije, ako sam ja, recimo. Ja nisam više što se meni, ništa sam morao. Da izvučem glavu i djetetu, pre djetetu, pa i sebi. I pokojnom čači, pokojne materi. A ovaj, ja sam pušku bacio u unu i nisam vukao. Naravno što nju. I to nasljedstvo, to sam naslijedio ja od oca. I mi smo to, i pokojni deda, čačin čača. I čača, ja, mi smo to kupovali i savijali. 12,5 hektara zemlje. Kuća ostala pod drugom pločom, sa građevinskim materijalima. Da se ona podigne pod krov, što kaže. I struja. A šta hoće ta vaša sestra iz Amerike? Šta ona hoće? To ti je jedan propalitet koji je bio dopinger, znači dopinger, alkoholičar, veliki onaj čovek, pa ja nisam mogao, meni tamo bilo došlo dovoljno, ja sam bio jedan put, ja sam vas divno, izvinite. Plano i na pokonom čaču i materi, rekao sam im da idu u maternu. Ja pijance, probleme i fanšlohare ne mogu raniti. Šta su fanšlohare? Fanšlohare, leva ruka, desni džep. Opa, bato. Op. Da se cuga. Jašta. I da se pojede. Ne mogu, daj prase, daj kokoš, daj ždrijebe. Znači ovo. Vi biste voljeli da ona to na kraju nasledi? Pa njoj će biti, meni ne treba. Ja vam to odnijet neću. Ja sam se, imam dva. I mi smo sada kad smo doneli ove rezultate, ako oni pokažu da vi jeste njen biološki otac, u stvari pomoći ćemo da ona može da bude naslednica. Bude. Ajde da vidimo da li ona naslednica. Ali može. Bude. Evo, ona će da pročita, ja ću da joj dam. Ne bude, brate. Naglas, pa ćemo sad da čujemo kako stoje stvari. Jer, da je, sestra, evo, i sve, koliko se tamo odavde, u Americi, u Latinskoj, nekoj Americi. Mora naglas da pročita. Samo malo. Može sekund.
koliko se već od 95. 7. godine su ušli Sjedinjene Američke Države, te Latinska neka Amerika, tamo to Kalifornija, đavo, šta je znam kako se zove. Koliko mi ste vi poslali para? E, toliko i ona. Nula dinara. Ništa. Ni crno za noktom. Sranio sam ćaću, sranio sam mater. I sad oće nasledstvo. E, daj mi, ne može, mora dobiti samo iz tetejica, 9 komada napravim krst. Dobro, nemojte. Ajde da pročitamo rezultate, nemojte tetejice i to. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da je osoba čiji je uzorak obeležen sa Milan Crnobrnja jeste biološki otac čiji je uzrok obeležen sa Dalibor Crnobrnja. Šta je da? Hrš pođe. To pođe. Ali smo još umrli. Kad umrem ne smiješ platiti, ima da pjevaš. Pa 32 godine meni... Aj, nekada je 132. Ja ovoj papir nisam imala u svojim dokumentima u izvodu matične knjige rođeni, ja nisam imala oca. Čijom greškom? I na osnovu čega? Da nemam i ja oca ako sam već njegova ćerka. To pitaj svoje matere. Ja sam sve moje biografije davo u porodilište kad sam je dovezao sa službenim kolima od firme. Najviše sam se rasplakala zbog toga zato što njegova rođena sestra je meni jednom prilikom rekla moj brat da je tebi otac, on bi tebe upisao na svoje ime i na svoje prezime i rekao bi ja sam otac tvoj. U svim dokumentima bi bilo ime Crnobrnja Daliborka Milan kao otac. Međutim, u svim dokumentima je pisalo Crnobrnja Jadranke Daliborka. Taj Milan se nigde spominjao nije kao otac. Najviše me pogodilo to što je mišljenje i DNK analiza ustanovljeno da ja jesam njegova ćerka. A zašto nisam u dokumentima 32 godine njegova ćerka? Sad ovo što ću vas pitati, možda će sve vas da šokira, ali mene to ovako vrlo intimno baš zanima. Da li ste se mrvicu rasplakali što ste srećni malko da ćete da nasledite sve te hektare zemlje? Pa kako nisam? Pa jeste. Jer to je ipak i pradedovina i očevina i džedovina. Normalno da bi svako normalan i zbog toga, a i zbog ostalog da mogu i mom komšiluku da zapušim usta. Prvenstveno moja je sve krvi kad već moram da se izjasnim. Hoćete im pomoći kako god znate i umete? Pa normalno. U slučaju, pošto to je selo udaljeno dosta 20 km od grada, ako se bude pojavio neki kupac da bi mogla ta zemlja da se prodaje, bilo kakav dinar se dobije, jer meni je jedna osoba u Hrvatskoj davala 500 evra za svu imovinu. Kaže, nema to mnogo, ništa, to nije vrednost i to više spada Hrvatskoj državi zemlja. Rekao, ne, šta ja za 500 evra da kupim u Srbiji? Jer ja u Srbiji nemam ni kuću, nemam ništa svoje. Da. I cela ova halabuka za 500 evra. Ja se nadam da smo vam stvarno pomogli sad ovo što smo to rešili, vama najviše, vi ste nekako sve to i znali. Pa. Samo želim da apelujem da neki ljudi koji mogu da se jave nama u produkciji da vam nekako pomognu na bilo koji način, možda da vam daju neki materijal da taj krov sredite ili nešto. Da, teško je. Dobro, to, ja se nadam da će se neki dobri ljudi javiti i da ćemo uspeti nekako da vam pomognu. Teško je to, teško je to u današnje vreme. Jeste. Znači, jeste. Ali mislim da ipak postoje dobri ljudi. Doviđenja, pa, prijatno. Doviđenja. Prijatno. Sretan put. Ne znam šta da kažem. E pa, konačno sam i ja. Ja koliko znam za sebe i kako si ti došla na ovaj svijet, pod ovu planetu, to sam ćerka i gotovo, ja nikad ne odustajem od toga. Pa sad da umirem. Ja to da... Tako ostaje kod mene i zdravo. Ja to da... Razumijete? Da može biti da nije ćerka, a odgava i ovo.